Ti, ja sam ponosan na naše oficire, na naše podoficire, na naše vojnike. Oni u, bez obzira na to koliko smo mi povećavali plate vojsci u prethodnih 4 ili 5 godina, i dalje to nisu uslovi kojima bismo svi mi mogli da budemo zadovoljni. Verujem da ti uslovi mogu da budu i značajno bolji u budućnosti. U svakom slučaju njima hvala. Ovde ste mogli da vidite i u ovim novim hangarima koje smo izgradili u prethodne 3-4 godine. Dakle, i ova kasarna je bila bombardovana 99. godine i ništa, gotovo čudom da je uopšte opstala na bilo koji način u našem sistemu, ali sada prvi put imamo i hangare za naše tenkove. Po tenkovima smo svakako, ako se ne varam, Milane, najsnažniji, ubedljivo najsnažniji, dakle, u okruženju, u regionu. Postoje stvari u kojima smo izuzetno snažni, to su, dakle, raketna artiljerija, tenkovske jedinice, gusaničari. Postoje stvari, značajno smo ojačali svoje ratno vazduhoplovstvo i ono što smo mi nekada nazivali protivvazdušna odbrana, to je bukvalno 20 prema 1 u odnosu na ono što smo imali pre svega 7, 8, 9 i 10 godina, ali još nije dovoljno snažno kako mi očekujemo, zato ćemo da razvijati dalje i bombarderski deo naše avijacije i lovačke avijacije, ali boga mi najsavremenija oruđe i oružje protiv vazdušne odbrane. U svakom slučaju, mnogo toga je pred nama, mi smo pravili i prethodnih dana smo radili mnogo na analizi situacije svuda oko nas i vidimo, neverovatno je koliko svi pronalaze novca, iako im javni dug dramatično raste, pronalaze novca za kupovinu oružja i oruđa.